Pozdrav svi ljudi, ja sam Matija i mi ćemo danas malo da igramo Agario. Znači, nakon dugo vremena igramo u igricu, totalno sam je zaboravio. Nastavit ćemo nju da snimamo. Wow, malo mi je zabagovalo. Sad će biti malo bolje igrati Agario i lakše. Zato što mi je sam komp mnogo bolji. Evo kad ukucam. Agario, biva da vidite. I ljudi, sad ću vam pokažem koji mi je Skype. Kad na kraju videa, da vi možete da me zovnete, gledajte kako je dobar. Nik. Ajmo ovako. Yo. YouTube. Malo ne vidite moji prsti, ali dobro. E, gledajte kako je sad bolji Agario. Znači, vama je super za gledanje. Ali nije baš najbolje. Neću puno da pričam o tome, znate šta se radi u igrci. Kao što možete vidjeti, ovaj sedmo sada mjesto je neki Darko, on je valjda sa Balkana. I ako ga vidim, bacit ću mu kuglicu. Kuglica se baca na 500, sigurno znate. Ima i ljuda, i tako ćemo nastaviti one igrice koje imam na Xboxu. Gears of War, Mortal Kombat, PES i ljudi imam NBA, ali ne znam, nešto neće. Evo ih, ovdje su veliki ljudi, ne mogu ja ovdje. Ajde, igrat ćemo jedan desetak minuta. Ne, please, sad će on. Ne možeš na mene. Ajmo da uđemo među top 10, molim te. Ne mogu. Darko, on igra s nekim drugim tim, tako da, nema veze, neću s nekim tim, ne volim timove. I ovaj server malo koči. Malo koči, stvarno, evo ga, poker face. I ljudi imaju mnogo novih skinova u ovo vrijeme kad ja nisam igrao. I to, što imam drugo da vam pričam, sve znate. Bum, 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 nemoj Francuska. Kad ste razvoji, mogla bi me pojesti, da, sad sam. Tačno sam pogodio, samo sekund, evo me. I evo me ljudi, malo išao sam da nešto uradim, da nešto drugo kažem, i ajdemo. I također ljudi, postite kanal mojih prijatelja, drugovi školi moj je taj moj klip, znači njihovi YouTube kanal će vam biti u opisu videa, ako hoćete da vam kažem da ne morate smučiti, oni su Đole Dubljević i Pavle Markuš, ili kako on zove, Pavle Gamer. I njih obavezno lajkujte, subscribeujte. Nemoj da me jedeš dok ja pričam, razumiješ ti nešto, čoveče. I ljudi, našao sam jedan server gdje ima u Minecraftu Lucky Block. Znači, server je fenomenalan, na njegu igru Crazy Cake Gaming. Znači, Lucky Block Brevel, pogledajte ako niste i njega lajkujte i subscribeujte, fenomenalan youtuber, mojim među omiljenima. Wow, kako si brži od mene. Ajde, hajde, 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 hajde. Bum, bum, jedve čekam ljudi, kad će da izađe taj Lucky Block da vam pokažem. I ljudi, kako se zove, već za 4 dane imam skoro 100 pregleda, mislim nije puno, ali kad bude bio 1000, bit će specijal neki za 1000 pregleda, možda neka mini igra ili s prijateljima nešto, ali ne bih da vam otkrio, neće biti onda zabavno. Ajde, killeru, nemoj, kako možda killaš, gledaj koliki je ovaj čovjek, koliki je sti. Wow, dosta. Rekord nam je 106,
Dobro, sad smo dobri. I ljudi, neki ljudi me pitaju odakle mi skinu Minecraft u Dreamle TV. Ljudi, ja to ne smijem da vam kažem, jer neću da pravim svađu ili tako je to, tako da molim vas, nemojte me da me postavljate takva pitanja. Eto, odgovorio sam vam u klipu. I to. Ajde, ima li ko da ođe zna za YouTube? Svi znate bre, nego niko neće da mi dobaci kuglicu bre. A niko ne zna da snimam, 100%. Ne. I ljudi, neću ja. I nemojte misliti da ću ja da psujem u videima, to je mnogo nevaspitano. Ja ne psujem inače, a ne u videima. Možda mi ponekad izleti po nešto malo, ali kad sam bio manji sam tako to psovao, ali sad više neću. Čekaj da stavim branicu. Evo ga. Evo ga, čovjek, čovjek, čovjek. Sad će ovaj meni ovaj prvi dio da mi pojede. Ovaj. Au, ima me u šalci lik. Ne, ne, stvarno, nema, nema, nema. Evo ga, ljub... Šta? Šta ovdje da radim, bre? 374. Gledajte kako ćemo biti samo veliki kad se spojimo. Bićemo kao lik zeleni. Nećemo baš klon. Ali ćemo biti blizu makar. Dobro, postavljam, jesmo, blizu smo. I ljudi, na nome stavno... Ne mogu da vjerujem. Da je moguće? Dođi, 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 dođi. I ljudi, sad sam dovolio šta sam htio da vam kažem. Nema veze. I ljudi, radit ćemo mojih top 10 youtubera, radit ćemo 2-3 epizode. Ima jedna fora koju ja najviše volim da radim. Znači, na ovaj čep ovdje, kada stisnete space, da, i 5-6 puta ove kuglice koje sad je ovaj lik dao Facebooku, na njih to ćemo da ispravimo likovima da bi vam to lakše objasnio. I kada to na nekoga, kada to morate prema smjeru kojim ste, kojim ste